Pozdrav ljudi, dobrodošli u našu serotonin kuhinju, ja sam Nebojša kao što znate i danas pravimo onaj biftek što nam je ostao od onog tatara kad smo pravili. Ako se sjećate, objašnjavao sam vam ove cvilingove posude da su dobre za čuvanje hrane, imaju dosta čvrst, jak poklopac, staklo je vatrostalno, možete da pečete u rerni, ali ono što je važno, ovaj poklopac funkcioniše kao neki, da kažem, light vakum, neka blaža varijanta vakuma, nije full vakum, ali dobar deo toga može da izvuče. Znate ono kako sam, pritisnem pa zatvorim. E sad slušajte kada otvaram. Ste čuli? Znači, ipak ima tu malo izbacivanja vazduha i kada se ovo otvori, da on ipak primi vazduh. Dakle, biftek smo držali u ulju, to je jedna prosta stvar, da kažem, konzerviranja hrane, da ga stavite u ulje, da možete da ga sačuvate par dana dok ne dođe vreme da ga pečete. Pečemo ga naravno na staub tučanom tiganju i za početak grejemo tiganj lagano, ne odmah na maksimum, zato što je indukciona ploča. Ukoliko koristite klasičan šporet, znači klasičnu staklo-keramičku ploču, gas, vatru ili bilo šta od toga što emituje toplotu, možete da stavite i odmah na maksimum, iako je preporuka da se postepeno zagreva zbog čiste fizike. Hladna posuda koja se prebrzo zagreva može da dođe do nekih oštećenja. Kod indukcije, indukciona ploča inače je ploča koja ne emituje toplotu, znači na nju kad stavite ruku nećete se opečete, ona je hladna, već je potrebna je posuda za čije će dno da se zalepi magnet. Ako se ne zalepi magnet za posudu, takvu posudu ne možete da koristite na indukcionoj ploči, dakle to je važno. Ako planirate da kupite indukcionu ploču, uzmite neki magnet sa frižidera i probajte posuđe koje imate, zalepite za dno. Ako se zalepi, super, ako se ne zalepi, dođite kod nas, imamo svašta u ponudi, svo posuđe koje mi prodajemo može da ide na indukcionu ploču. Dobro, nisi upala u kiselo mleko, brate. Nisi. Umalo da nam Milica upadne u domaće kiselo mleko. Nalaktila se naše. Pipnete pa vidite ako je vruće, slobodno pojačajte. Ovako ljudi, znači danas pečemo biftek. Generalno, pečenje bifteka nije neka velika nauka. Jedino što je važno, danas što treba da pazite, to je kad pečete biftek, nemojte da ga prepečete, nemojte da se plašite da će biftek da ostane živ. On i može živ da se jede. Poenta je da na vrelom tiganju samo zatvorite biftek sa svih strana, da sva ona sočnost od bifteka ostane unutra i to je to. Znači treba vam svega par minuta sa jedne i sa druge strane i to je to. Kasnije ćemo ga malo začiniti, aromatizovati sa puterom, sa ruzmarinom, sa timijanom, belim lukom, malo ćemo da ga okupamo i u principu je to vrlo prosta stvar za spremanje. Obzirom da je biftek u ulju, ja u tiganj neću sipati ništa. Znači samo ubacujem biftek na vreo tiganj. I ostavimo ga da cvrči par minuta. Malo soli. Bibera.
Što se tiče temperature, generalno temperatura tiganja treba da bude dosta visoka, znači tiganj treba da bude vreo, kao stekove kad spremate, znači treba da bude vrelo. Obzirom da je bio u ulju, prosto neće se zalepiti. I ako se neki komad malo zalepi, sačekajte još malo, kad bude gotov, on će se sam odlepiti. Nemojte da ga kidate na silu i da ga odvajate, zato što ćete jednostavno ona vlakna koja su se zalepila dole za tiganj da čupate i da kidate, nema potrebe za tim. Znači, par minuta s jedne strane i okrećemo na drugu stranu. Ovde bočno vidite kako sočnost beži na gornju stranu, odnosno sklanja se, beži od izvora toplote. Zato je važno kad ga okrenemo, praktično se zatvori i sva ta sočnost ostane unutra. I ostavljamo ga i ovde ovako još par minuta. Ja ću onda da izvadim na tanjir sve komade, odliću ovo ulje, pošto ga ima dosta, pošto je bilo potopljeno u ulju, marinirano, izvadit ću da odlijem taj višak ulja, zato što hoću da dodam puter, zgnječimo beli luk, malo ruzmarina, timijana i onda ćemo posle u tom soku da dodatno još malo okupamo biftek i to je to. To je u principu cela nauka. Nemate nemate nikakvog nekog velikog posla ovde oko toga. Sve je relativno brzo gotovo, znači bukvalno za 10 minuta imate fantastičan ručak. Što se mene lično tiče, možda već znate, možda ne, ja nisam neki fan bifteka, jer je meni biftek kao komad mesa prilično onako dosadan. Ja volim da je to malo šareno, da tu ima unutra, da se nešto događa, malo masnoće, malo ovo, malo ono. Ovo mi je prosto ništa. Ali svakako biftek je izuzetan komad mesa, jako kvalitetan, bogat proteinima, tako da prosto ne treba ga izbegavati. Ne kažem to da biste izbegavali biftek, već jednostavno moje lično mišljenje o bifteku. Ja više volim ovako da spremam ramstek. Ramstek mi je ipak malo onako šareniji. Ovo sada vadimo na tanjir. Ja ću višak ovog ulja da prostem. I ovde sada ubacujemo puter. U ovaj puter dodajem timijan i dodaću malo ruzmarina. Neću previše, jer je ruzmarin onako jak, da ne dominira. Zgnječit ćemo beli luk. I u ovo sada vraćamo ovo meso nazad. I sad kreće lagano kupanje.
Okrenut ćemo još jednom ovaj biftek da se dobro natopi u ovom puteru. I otprilike je to to. Gasimo šporet i vadimo biftek na tanjir. Ono što je važno, a to je da meso sada ostavimo da odstoji nekih 10 minuta. Zašto je važno da meso odstoji? Važno je da bi se sva sočnost koja je sada pobegla u sredinu mesa, ako bismo sad presekli recimo jedan ovaj komad na pola, sve bi iscurelo i dobili bismo tanjir pun supe. Pustimo ga malo da odmori, sva sočnost će polako iz sredine da se vrati skroz do gornje i donje površine mesa, tako da će ceo komad biti podjednako sočan. Znači, meso smo izvadili i poklopimo ga i ostavimo ga da stoji 10-15 minuta da bi bilo sočno. Za to vreme operemo ženi tiganju. Znači, ugasimo ovu vatru i sipamo vodu. Sve ovo što se zalepilo će da se odlepi, da se odvoji i tiganj možete lagano da operete. Eto, to je u principu ceo posao. Kad nam je ovo malo odmorilo, ja ću sada samo uzeti jedan komad, čisto da presečem, da vidite kako to izgleda i kakav je presek. Evo, pogledajte. Da li je ovo vama u redu? Da li vam je živo? Da li vam je prepečeno? Kako vi volite da jedete ovakva mesa? Biftek, ramstek, stekove i tako dalje. Ja lično volim baš ovako. Sve više od ovog pečenog mislim da će da bude žilavo i da prosto gubi svoju draž i ukus. Za ovakva mesa koristite isključivo stek noževe koji su jako oštri. Ne mogu da izdržim. Može. Zašto je važan stek nož? Važan je da ne stiskate previše meso i da možete lagano da ga presečete, da ne biste gnjavili i u tom slučaju cedili sok. Evo vidite, koliko malo samo pritisnem, već se cedi sok. Tako da, eto, to je nešto na što treba se obrati pažnja. Zapratite nas, lajkujte, šerujte, komentarišite. Sa čim biste vi ovo jeli? Koju salatu uz ovo preporučujete? Ja znam koju ću salatu uz ovo uzeti. Ona je tamo servirana. Kako vi pečete meso? Da li više, manje ili baš ovako? Zapratite nas na svim društvenim mrežama. Vidimo se. Ćao. Treba da se skupi. Malo mi fali soli samo još ovde. Ćao.